Pevačica Harijeta Simić, koje je umetničko ime Harina, preminula je u subotu 13. aprila. Harina je preminula u Smederevu u bolnici, a dugo se borila sa kancerom dojke. Kancer se proširio na pluća, metastaze su bile velike. Ona je pre nedelju dana pala u komu, a juče je preminula. Harijeta je nedavno ispričala svoju tešku i tužnu sudbinu za Hype televiziju i tada potresnim obraćanjem zamolila sve ljude dobre volje da je pomognu ukoliko imaju mogućnosti. Simptomi nisam znala zato što sam imala 20 godina ispod pazuha i jednog i drugog. Imala sam masno tkivo. Ja sam to proveravala više puta i svi su rekli kao ne moraš da operišeš to, ne smeta ništa, to je bilo kao jajer, ali bilo je kao prvo zrno graška ili zrno pasulja, tako je bilo pred 21 godinu, tačno znam, zato što mi je sin 21 godinu. I znam kad sam ga dojela, kad je to je ovdje nadulo, baš onako je bolelo. I onda sam ja, nisam išla kod lekara, zbog toga mislila sam da je to palo u stvari dole. Mada, prvi put u životu ja odem, pre nego što ću da odem za Švedsku, odem kod lekara i imam taj papir. Kažem, nešto mi ovdje imam, neke grudvice, nešto, ne znam šta, možda mi pogledaš privatno, ono, čisto bez veze. 3000 dinara, rekao, ajde, toliko kupujemo, što ne bih jednom u životu. Piše 2020. godine. Baš sam slučajno našla taj papir, izašao je, a tražila sam ga svuda kada mi je rekla, doktorka, ti već imaš 2 godine. Kada sam ja saznala, u Švedsku sam otišla, bio je jedan čovjek došao u goste i kaže, vi imate kancer. Imate kancer, idite molim vas kod lekara. A ko je taj čovjek? Pa on se bavi nekim, nemam pojma, neku antenu ima ili šta ima, ono kao gleda da li ima to, ne znam kako da objasnim. Dobro, dobro. I pogledao je i kaže, kancer, idi molim te. I 10 dana svakog dana zove i kaže, idi molim te i ja odem. Oni odmah momentalno su uzeli i isečak i mamografija i sve su uradili odjedno. I samo su mi rekli da imam kancer. Ja sam izašla, to je bio šok za mene. Jer moja majka je umrla od kancera u 49. godini pre 10 godina. Mlada, nisam znala kako je to. Kad sam čula to, meni se srušio ceo svet. U nedavnoj komunikaciji sa njom rekla je da se jako loše osjeća, kao i da je terapija vrlo slaba. Nepokretna sam, u bolnici sam, doktori su mi ukinuli svaki vid terapije jer je vrlo slaba. Ovdje u Smederevu me održavaju sa morfijumom i infuzijama, rekla je Harina. Ona je dodala i da je izgubila novčanik i telefon u bolnici, kao i da se osjeća jako loše i slabo. Pevačica Harijeta Simić, koja je umetničko ime Harina, poreklom je iz Niša, a lečenje do posljednjeg dana vodila u Smederevu. U intervju za Hype otkrila je da se plaši da ne umre kao njena majka koja je preminula u njenim godinama također od kancera. Konstatovan joj je karcinom dojke pre 2 godine kada joj je i odstranjena dojka. Ja se operišem i dva dana sam bila u bolnici i onda sam morala da idem kući pa da dolazim opet. Imala sam te neke buriće koje vode. Mislim, koje krv ima i tako, to su drenovi. Drenovi, da. I nešto smo se posvađali, ja i suprug, pošto je on u Švedsku. I on je samo, nismo pričali 2-3 dana, ali nije nam prvi put svađa. Posvađamo se, ne znam, ne pričamo dan, 2, 3, 5 i 10, neka bude, ali opet je okej. Samo mi okrene kameru i kaže nisam više sam i ta Vranjanka, pošto je on iz Vranja, pokaže mi nju i kaže nisam više sam, nemoj da me zoveš. Vaš suprug je to uradio? Da. Verovatno mu je teško i sada. Mi smo u kontaktu, ali malo kaže zašto ne mogu više, ja ne mogu sam da živim. On ne razume neke stvari, da se ja borim za život. Mislim, sad sam morfijum pila pa super pričam.
inače ne mogu ni da pričam uopšte. Da, mi moramo da kažemo gledalcima da pred ovo snimanje ste morali da popijete taj morfijum, je li tako? Da. Ove, zato što baš niste mogli ni da dišete ni da pričate i to je bilo strašno. Iskreno, ja sam se malo uzpaničila bila, ali da. Da, rekla sam bit će mi dobro. Da, i vi ste rekli da ćete biti mnogo bolje kad popijete, stvarno jeste tako. Nakon operacije dojke, moj suprug me ostavio z reči da je našao drugu ženu i da ne može da podnese više da živi sam. On ne razume mene i olako shvata bolest, pričala je ona. Ne, ne shvata, ne, ne. Ja kad mu kažem ne smijem da se nerviram, on namjerno počne. Ja imam i slike i snimke i mogu da vam dam. Mm-hmm. Kakve su te psihičke vređanja, ponižavanja vas u sred, mm-hmm, tada, u sred ove bolesti. A pazi, njemu majka pre 20 godina je imala kancer i sada je opet dobila kako kancer. Kako vas vređa, što vam kaže? Kako? Kako vas vređa, što vam kaže? Sve najgore, sve najgore. Mogu da vam pošaljem, i izvadila sam slike, mogu da vam pošaljem šta god hoćete. Harijeta imala nadu da će se izlečiti u Americi u klinici koja je garantovala otklanjenje metastaza. Ta klinika mi garantuje da će ta terapija ukloniti sve metastaze i da ću biti zdrava. Nemam novca, rekla je Harijeta, koju muž zbog ljubomore branio da peva i nastupa, ali i da gostuje. Nakon operacije, kada su mi odstranili dojku, išla sam na hemoterapije i rekli su mi da sam zdrava. Međutim, samo 2 mjeseca nakon, otišla sam na kontrolu i lekarka mi je pronašla metastaze na vratu, rekla je Harijeta, pokazujući ogroman ožiljak na vratu. To je onaj zadnji stadijum kada je već kraj. Nema. Nema borbe više. Nema više borbe. 4. stadijum, teško ko se izvuče. Tu ti je, možeš samo da produžavaš život, na primjer. Uh-huh. Ne znam, sa hemoterapijama, sa ovo, produžiš i nešto. Ja koje znam, a sada puno, ne samo ja, puno ljudi sa karcinom se bore. Mm-hmm. Jer su mi se javljali ljudi, pričali su mi. I meni mnogo znači, sad pišu mi ljudi, i ja sam probao ovo, probaj ti, kozlac sa Hilandara isto, i to sam dobila od jednog popa. Gratis mi je poslao iz Niša. Ima dobrih ljudi, stvarno ima dobrih ljudi. I to meni puno znači kada vi objavite i kada nešto, meni se javljaju ljudi. Podrška podrška i pošalju mi, na primjer, neki lek, probaj. Evo ti broj od ovoga, evo uzmi, probaj ovaj čaj, probaj ovaj. Ne znam šta mi pomoglo. Šta god je, neka pomaže. Hype televizija se odazvala na njen apel kako bismo doprineli njenoj borbi. Hype televizija porodici izjavljuje najdublje i najiskrenije saučešće.